napadnuti smo! Ljudi, za mnom! Opasnost je nad gradom, svuda haos je, ali družina je jača kada okupimo se. Tu je hrabri emir, ima dobar plan, ja da budem vitez, a Ćole cirkuzant. Viteški se spremamo, u gradu je raja, ko će prvi uspeti da ubije tog zmaja. I princeza sprema svoju strašnu spravu, svojom plačkom pogađa sve zlikovce u glavu. Noge klecaju, a opasnost vreba, zmaj će da napadne, tik iz vedra neba. Pusti priče neznane i znane, neko s harfe i flaute svane. U dvoranama se šapuće, da pravi nered sad nastaće. Šta li su planirali? Hoće li nas baj spržiti? Šta li će biti s nama? Ko li će preživjeti? Šta će biti s prasim? Nisam vitez, nisam jak, niti mene plaši mrak. Kad to zmaju s pesmom jahaću. Nisam vitez, nisam jak, niti mene plaši mrak. Kad to zmaju s pesmom jahaću. Mač od mene mnogo teži je, ali Tesa u mene veruje u gvozdenov oklop. Skroz sam upao, pa se nisam ko ćup razlupao. U dvoranama se šapuće, da pravi nered sad nastaće. U dvoranama se šapuće, da pravi nered sad nastaće. Nisam vitez, nisam jak, niti mene plaši mrak. Kad to zmaju s pesmom jaha. Nisam vitez, nisam jak, niti mene plaši mrak. Kad to zmaju s pesmom jahaću. Nisam vitez, nisam jak, niti mene plaši mrak. Kad to zmaju s pesmom jahaću. Nisam vitez, nisam jak, niti mene plaši mrak. Kad to zmaju s pesmom jahaću. Nisam vitez, nisam ja, niti mene plaši mrak. Kad to zmaju s pesmom jahaću.